Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas radimo unboxing dve različite stvari. Prvo je strip Tex broj 64 Ruralesi. U sljedećem broju očekuje nas stražar, ali sve to ćemo da vidimo kad naravno otvorimo strip. I stvar koju ćemo da koristimo u toku daljeg snimanja. Možda nećemo uvek, ali koristit ćemo ga u više videa. To je mikrofon, kao što možete da vidite. Prvo ćemo da unboxujemo strip. Znači, još ga nisam otvorio. Yeah. Znači, tu je izdanje Veselog četvrtka. Ovo je sljedeći broj. Ako želite recenziju, slobodno pišite u komentarima, mislim, logično, za svaki strip pišite recenziju i šta želite da snimimo. Tako da, eto, i sada idemo na mikrofon. Gdje se u... Evo. I to bi trebalo sad da... To bi trebalo ovo da zabodemo u telefon i onda da pričamo i onda u videu će valjda izgledati glasnije, bolje. Ne znam kako funkcioniše još. Probat ćemo u sljedećem videu koji će vjerojatno biti neka životna priča, ili ako Novak snima ribice, on je tu sad snima, tako da može da vam kaže šta će da snimi. Znači, on će da u skorije vreme neće snimati izgleda, ali eto, pišite šta želite, da li želite životnu priču neku, verovatno će biti i naravno ćemo isprobamo. Ovo je mikrofon, tu je Ruralis i strip, košta 270 dinara. I evo još jedan put da vidimo ove dve stvari. Tako da, eto, to bi bilo to, do sljedećeg vidjenja, pozdrav!